danas smo imali ovako relativno težak i naporan zgustan dan. U svakom slučaju, ono što je za nas najvažnije, to su razgovori sa savjetnikom za nacionalnu bezbednost, predsjednika Trumpa, gospodinom O'Brienom. Dugo smo se zadržali, imali jedan otvoren, iskren i, rekao bih, veoma prijateljski razgovor. Ja sam rekao gospodinu O'Brienu da smo mi jedina zemlja koja, ne samo u ovom našem regionu, već jedina zemlja u širem okruženju koja je podržavala izbor predsednika Trumpa i da bismo govorili da ga ugostimo, kao i gospodina O'Brienu. Očekujem da u narednim danima ugostim ponovo gospodina O'Brienu u Beogradu. I razgovarali smo naravno o američko-srpskim odnosima. I molio sam Roberta O'Brienu za veće razumevanje, zahvalio mu se na tome što uvek spremno da sasluša ono što imamo da kažemo. Sa njim sam razgovarao, posjetiću vas sve vremena u Njujorku i pre neki dan telefon. Imali smo dug telefonski razgovor, dakle po pitanju aviolinije između Beograda i Prištine. I rekao sam mu da su veoma važni za Srbiju odnosi, naravno, sa najmoćnijom silom sveta, da mi znamo koliko smo mali, ali da nam je važno i da mi primećujemo tu razliku u odnosu na neke prethodne administracije.